بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Otvaraju se nebeske kapije u Ramazanu, ali se nebeske kapije otvaraju i u drugim vremenima i prilikama. Zabilježio Imam Ahmed u svome musnedu od Abdullah ibn Mes'uda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada bude zadnja trećina noći, uzvišeni Allah se spusta na dunjalučko nebo. Tada se otvaraju nebeske kapije i uzvišeni Allah pruži svoju ruku i pita: ima li oni koji će tražiti od mene pa da im dam? Ima li oni koji će tražiti od mene pa da im dam ono što traže? I takvo stanje ostaje sve dok ne nastupi prava zora.